Jako i još jače, ekipa Pirota dobila svoj prvi basket. Moj sagovornik je Nikola Đolić, a.k.a. Baby Killa. Najjače pojačanje Gage Bjelice. Ja sam mislio da je Mr. Nikolić u rekitu, Filipović je već staro, ali ti si se pokazao kao novo, najbolje pojačanje. Treba čovjek sve da isprati utakmice i baskete tvoje, da bi ovo rekao što ja kažem, jer gineš batice na terenu. Nikad manji, nikad jači, ono, atomski mrav. A četetke još jednom, Johnny na prvom basketu, sjajna rola Pirota, 21-7. Juče osvojen turnir, ostalo je snage i sjajno delujete na terenu. Koji utici ovako u prvom basketu i očekivanju danas, obzirom da su nam tu prepisane igre, praktično od jutra, tu je i Kanada, tu je i Užice, ne znam, tu su drugari iz Madagaskara i naravno vi kao jedni od glavnih favorita. Pre svega hvala na početnim lepim rečima. Da, kao što si rekao, sinoć smo osvojili taj turnir u okviru MTS Lige na Kalemegdanu. Danas je novi dan, novi turnir. Bilo je bitno da se dobro uvedemo kroz ovaj prvi basket, da vidimo gde smo, šta smo. Nešto lakši protivnik, naravno, mi nikog nismo podcenili, mi smo igrali našu igru, dali smo naš, tako reći, maksimum. Sad idemo na vlagi odmor, čekamo taj drugi naš meč proti ekipe Gardoša. Kao što si pomenuo, tu su ekipe iz Kanade i Madagaskara, tu je naravno i šampionska ekipa Limana. Ali nas to ne interesuje, mi gledamo sebe, bitno da mi rastemo iz basketa u basket, što u odbrani, što u napadu. I idemo opet na to, tako reći, prvo mesto. Ja bih ti poželao puno sreću na nastavku turnira i očekujem da te vidimo opet ovde. Sa mnom je bio Nikola Đolić iz ekipe Pirot, a.k.a. Mr. Baby Killa. Ostanite s nama jer sledi nam još uzbuđenja.